Ali jedan podatak za razmisliti. Zvanično sa 2023. na 152 milijarde dolara ukrajinska država je dala garancije za sve te kredite. A uloženo do tada bilo preko 400. Šta je sa onim ostalim parama? To su te pare koje su preko crnog tržišta u prodaji oružja završile u džepovima tih ratnih jastrbova. Oprane. Zato kaže senator, neću da dam Putinu. O, neće da da. Kupio mu deda. Prema tome, u tome je poenta. Oni se bore za biznis. Koliko će da strada ljudi? Ne znam. Ali su omogućili onima koji vode taj rat da su obogate. Međutim, neće oni bez da im se ovo mogućnost naplati tek tako lako da dođu do svog bogatstva. I zato počinje sada da Zelenski menja sve kadrove oko sebe, čak i one koji su radili na obnovi države, zato što se tu pokazalo neće biti za svakoga nekoga treba ukloniti koji u tome. Ali evo, ko zna, neka nam da informaciju koliko košta hvatanje svakog ovog mobilizacija. Ja imam podatak, po 100 evra dobiju da svakog koga ukapse. Prema tome, ako čuju ovi koje kapse, neka mu da 110 evra, neće ga maltretirati.